razgovarat ćemo u prostoru Gradske skupštine na temu rodne ravnopravnosti i primjena legislativnog, zakonodavnog i strateškog okvira kada je reč o agendi žene, mir, bezbednost s jedne strane, zatim kada je reč o zakonu o rodnoj ravnopravnosti, koji je potpuno u harmoniji sa ovom temom, i kada je reč o strategiji za bezbednost lokalne zajednice. Ovo sve zvuči jako ozbiljno. Da pojednostavim, razgovarat ćemo kroz fokus grupe, to je format u kome danas radimo, na temu da li građanke i građani imaju moć da utiču na primjenu postojećih zakona, izmene ukoliko je to potrebno, odnosno da li imaju moć da one koji su zaduženi za sprovođenje i inspekcijski nadzor da zaista to i rade. To ne znači da smo kritički raspoloženi, nego dobronamerno, da bismo šta. Pirot je prvi u nizu od tri grada u Srbiji gde vodimo fokus grupe sa željom da dobijemo što preciznije odgovore, sugestije, zaključke, predloge kako da se ova tema, naša lična bezbednost svakog od nas, žene, muškarca, naročito mladih, naročito devojaka, devojčica, dece, kako mi to kažemo, spusti na nivo, odnosno kako da se slušaju potrebe građanki i građana. Imamo iskustvo o tome, prethodnih dva puta po četiri godine lokalni akcioni planovi su bili na delu i aktivni. Od 2020. bi trebalo izraditi treći akcioni plan za primjenu agende žene, mir i bezbednost u lokalu, i ovo su pripremne ili konsultativne radnje i procesi. Imamo iskustva sa mladima i vršnjačkim nasiljem. Imamo saznanja i iskustva sa nasiljem u porodici. Imamo saznanja kada je reč o nebezbednosti životne sredine, kada je reč o nebezbednosti u urbanom prostoru, svakodnevnoj nebezbednosti, a želimo da naše komšinice i komšije ne razmišljaju o tome da li će moći, naročito recimo mlade mame i mlade tate, da li će moći svoje bebe kolicima da sprovedu po trotoaru jer se neko parkirao ili nije, da li uopšte ima trotoara, možda od toga treba krenuti. Da li smo dovoljno zreli kada je reč o zaštiti životne sredine, upravljanju otpadom, upravljanju otpadnim vodama? Da li smo dovoljno zreli upoznati sa tim koja su nam prava kada je reč o pristupu zdravstvene zaštiti? Idemo kroz prošli smo najgoru fazu korone, izgleda da ulazimo u neku novu fazu. Sve je to ljudska bezbednost. I to što je u ovoj, ajde kažemo, lokalnoj zajednici, u svakoj lokalnoj zajednici, bez obzira da li je reč o glavnom gradu ili glavnom gradu istočne Srbije, jugoistočne Srbije, sve jedno. Današnji razgovor sa učesnicima i učesnicama će biti predstavljen u formi jednog izveštaja i zajedno sa ostalima biće predstavljen OEBS-u. OEBS misija u Srbiji podržava ovaj projekat i biće predstavljen onom nadležnom ministarstvu koje je zaduženo za izradu tog trećeg plana. Danas će govoriti, predstaviti i moderirati fokus grupu magister Svetlana Janković, stručnjakinja za rodnu ravnopravnost i bezbednost, i profesorka doktorka Zorica Pršević, ekspertkinja za ravnopravnost, feministkinja, ne znam to da propustim da kažem. Ja se zahvaljujem našim saradnicama i partnerkama u Pirotu, izgleda da je Pirot ženska opština, predsjednici Skupštine opštine Branimir Krivić i predsjednici Saveta za rodnu ravnopravnost, i svima koji, i vama, i svima koji će danas biti ovdje sa nama.